Vi morate paziti šta pišete u komentarima ispod mojih klipova. Evo, opet komentar stiže. Morate paziti šta pišete jer to veoma utiče na mene i utiče na moj život, bukvalno. Vi držite moj život u svojim rukama, vi diktirate šta će raditi. Sad ću pročitati jedan komentar kome ću i posvetiti ceo ovaj vlog. Momak iz kraja. Sale, brate, snimi ponekad vlog nevezano za teretanu. Toliko imaš dobre vlogove i dobro ih edituješ da je milina gledati. Ne bi me smorilo da svaki dan gledam kako jedeš, piješ kafu, šetaš i tako dalje, dok je u pozadini neka muzika. Pozdrav za tebe, brat moj. E pa, momče iz kraja, uspeo si da me isprovociraš, upravo će ovo biti vlog o tome što si naveo. Ovo je definitivno bio malo dramatičniji uvod u vlog nego inače. Dobrodošli u moj novi video. Evo, malo sam inspirisan ovim komentarom. Kao što je rekao momak iz kraja, danas ću snimati totalno opušten video. I prvu stvar koju je rekao, koja mi je inače sad na redu, to je da jedem. Sada je 9 sati, spremio sam kući obrok, spremio sam tortilje koje sam napunio sa jajima, krastavcima i paradajzom. Tako da hajde da se bacimo na obrok. Ok, evo ih tortilje. Moram priznati da sam baš ogladneo. Spakovao sam ovu plastičnu činiju. Dve tortilje, ukupno 6 jaja, ali sam izbacio 4 žumanca. To znači da ovde nema pun masti, ima dosta proteina i ima, ajde, solidno da kažem, hidrate. A pošto sam u periodu definicije, trudim se da malo spustim masti, a posebno hidrate. Nikad nisam znao da motam tortilje. Ovde u kancu, odnosno studiju, sam došao u oko 8 i odlučio sam malo da ga sredim. Kao što primećujete, premestio sam ovaj dvosed na ovu drugu stranu. Tako da mi je ovaj deo slobodniji ovde. Imam dva velika prozora i to prirodno osvetljenje, gde mogu da jednostavno snimim neke dobre kadrove, da nešto ispričam, nešto je bitno. I sada imam dosta više prostora nego pre. Evo, vidite kako to izgleda. Ok, prva stavka je odrađena. Ne bi me smorilo, svaki dan gledam kako jedeš. Ok, to je odrađeno. Idemo sljedeću. Piješ kafu? Može. Mislim da radi. Čujte. Majmune! Primirišite. Kafica. Čak mora neka opuštena muzika u pozadini, recimo neki džez. Odlično.
Drugi zadatak određen. Ale svetlo, moram staviti naočare. Došao sam u Feketić, prvi put sam ovde, angažovan sam da snimam jednu reklamu, reklamu za proces proizvodnje tortilja. Ja se ne bavim time, kao što znate, ne snimam reklame, spotove, ali čovjek koji je vlasnik te firme mi je prijatelj i veruje meni. Verujem u tebe, Sale, kako god da snimiš, ja ću biti zadovoljan. Da li pristaješ? Ja sam rekao, ma pristajem, nek ide život, neko novo iskustvo. Za 5-6 dana treba to da snimamo. Kad sam rekao snimamo, neću samo ja snimati, bit će jedan samo kadar drona koji će prolaziti kroz sve te mašine. To je moj drugar Filip Petronijević, sa kojim sam već snimio nekoliko klipa, čini mi se, nekoliko vlogova se pojavio, ali evo, pustit ću ovaj posljednji. Sljedeće nedelje je veliko snimanje, ja sam glavni snimatelj, Filip će samo da provoza dron, on neće ništa montirati i ja ću odraditi 90% posla, veoma sam uzbuđen, za mene velika odgovornost, ali opet olakšanje kada neko ko me angažovao kaže kako god da uradiš, ja ću biti zadovoljan. Ja ću vas provesti taj dan kroz celo snimanje, bit će veoma zanimljivo kako ću se ja snaći, šta će tu meni biti zanimljivo i da prenesem neko svoje iskustvo vama. Danas sam došao samo da vidim kako izgleda taj prostor, da mogu prilike da znam koje objektive da ili iznajmim ili pozajmim, da li mi treba neko osvetljenje, stativ. Jednostavno imam samo ovu kameru i imam običan stativ, a treba mi gimbal i još milion stvari, ali ja ću pokušati sa što manje stvari da snimim tu reklamu, ok? Sad idem nazad za Novi Sad. Evo, stigli smo nazad do studija. Evo, ovom šetnjom i snimanjem ove šetnje završavamo uspješno i treću stavku poruke momka iz kraja.